Što se tiče upisa, znamo kako je prošao upis. Nažalost, od tri odranja koje smo trebali da upišemo, mi smo upisali dva, to sa trećim stepenom. Tu su pekar, mesar i prerađivač mleka. Nažalost, prehrani tehničar nije prošao ove godine, što naravno ne znači da ćemo iduće godine da učinimo sve što se tiče kampanje, marketinga, da privučimo decu, da objasnimo da je zapravo budućnost u hrani i da prehrani tehničar nije samo nešto što je na papiru, da kažem četvrti stepen, već nešto mnogo značajnije, nešto što daje perspektivu, pruža perspektivu svakom ko želi da upiše, da dobije diplomu iz prve ruke, što bi rekli, i da sa tom diplomom dalje može da radi, to je jedno, a drugo, da ima mogućnosti da se upiše, da studira na bilo kom fakultetu, znači širok je dijapazon svega toga. Što se tiče ostalih koje smo upisali, sva ta odelenja i grupe su nam pune, što se tiče pekara, mesara i prerađivača. Za svaku školu tehnički uslovi su izuzetno bitni, ali za vašu posebno. Šta se radilo ovog leta na unapređenju upravo tih tehničkih uslova? Da, standardno je to da svake godine idu ti unutrašnji, da ih tako nazovem, mini zidarski radovi, sređivanje prostorija, krečenje, hodnik škole je dosta dobro urađen, taj toplovodni deo je zatvoren u hodniku škole, domski deo takođe je sređivan i krečen, tu su dodatno dve prostorije uređene i bit će razmeštaja u tom domskom delu. Higijena, da kažem, ta generalka je sprovedena kako treba, tako da smo potpuno, da tako kažem, spremni za početak ove školske godine. Ono što je posebno značajno, što bi naglasio, jeste da smo ove godine ušli u taj jedan projekat pod okriljem opštine, projekat u vezi grejanja na biogorivo, na biomasu. Taj projekat je krenuo početkom leta i očekujemo da će se završi do početka grejne sezone. Dakle, nećemo više imati naftu, nećemo koristiti to lož ulje kao nekada, već ćemo da uđemo u taj projekat ekološki, gde uz pomoć biogoriva, da tako kažem, pokrivamo i školu i dom i sve prostorije u tom delu. Što se samog doma učenika tiče, kakva je situacija tu? Da, u domu upis je prošao, da tako kažem, solidno, ali mi imamo prostor, imamo mesto za još učenika. Došli smo do nekog broja skoro 40 upisanih i starih i novih učenika. Svakako, mi smo dom otvorenog tipa, treba znati da nismo samo za učenike iz mlekarske škole, već su to učenici iz srednje stručne škole, iz tehnički i ekonomske ponajviše i iz gimnazije čak imamo par interesenata. Tako da, domski uslovi su izvanredni. Znamo da je renoviranje bilo pre nekoliko godina i da su ti uslovi zadržani i čak bolji i poboljšavani. Imamo prostor i za studente, kao i svake godine, tako da je i dom ove godine potpuno spreman za početak rada. Koliko je kapacitet doma? Koliko još možete kapacitet da primite učenika? Kapacitet doma je 90 mesta, od toga je 75 za učenike, 15 za studente. Međutim, kažem, mi smo sa učenicima došli do nekog broja skoro 40, svakako da ima prostora i može da dom primi još dosta učenika i otvoreni u svakom trenutku ko želi od dece i od učenika, od roditelja da se prijavi, dobrodošao je. Ekonomski gledano to je za roditelje posebno interesantno jer je cena za ishranu, smeštaj i sva tri obroka, nadzor vaspitača, kompletan vaspitni rad tokom mesec dana, dakle, kažem, je oko 5300 dinara, što je, složit ćete se, vrlo, vrlo povoljno i dobro za budžet porodice jedne. To je svakako učešće roditelja, participacija države na drugoj strani, ali to što su izdaci roditelja, to je toliko. Moram naglasiti i ovo da mlekarska škola i ove godine, sama mlekarska škola daje program besplatnog školovanja za učenike koji su sa strane, a koji upišu neki od profila u mlekarskoj školi, a smešteni su u dom, odnosno budu prijavljeni za smešteni u dom. Tako da tu imamo prostora da svi oni koji žele, koji su sa strane,
a upisali su mekarsku školu i već nisu se upisali u dom, da mogu da se upišu u dom, da uđu u taj program besplatnog školovanja, što svakako znači nešto za roditelja i za samog učenika.